Srbiji. Šokirali ste sve svojim izgledom i fotografijama u aktualnom broju magazina Story. Kakve su reakcije ljudi od kada je izašao Story i fotografije na kojima kažu izgledate bolje nego ikad? A ne, svi misle da je Photoshop, ne misle da izgledam bolje nego ikad, nego ne veruju da sam to ja, što je sasvim u redu i mislim, prosto, tolika je promena, mene, moj suprug rođeni nije prepoznao na aerodromu, onda mi je moj frizer Srđan ispeglao kosu, ono, plava sam plava, nikad nisam bila ovoliko plava, bar ne na ovu dužinu kose i jednostavno se ljudima, večeras me gomila ljudi nije prepoznala, tako da ništa nisam radila, nisam se operisala, nisu me photoshopirali, naprosto sam drugačija jer sam izgubila veliki broj kilograma, pocrnela sam nenormalno, nikad u životu ovoliko nisam pocrnela i nekako čini mi se da, da sam obnovila svoju energiju u svakom smislu te reči i da onako zadovoljna sam jako samom sobom. Da vidimo fizičke rezultate boravka na Filipinima, obnova energije, to znači da ste se i psihički podmladili možda i... Našla sam sebe na jedan drugi način, prosto imam osjećaj da sam ovo nova ja. Odnosno da sam ovo prava, jedina ja. Neke su se stvari same posložile tamo kako treba i na tome sam zahvalna Bogu i zahvalna sam produkciji i Fox televizije i Vision tima koja me kontaktirala i koja je bila uporna u tome da ja učestvujem u Survivoru. To je jedno od najboljih iskustava u mom životu. Znam da iz razloga da bi nama bilo zanimljivo kada budemo gledali Survivor, vi ne smete mnogo toga da pričate. Tako je. Ali šta smete da vam kažete? Smem da vam kažem da smo bili pravi Survivori, da osim toga što smo ovde VIP ličnosti, tamo na Filipinima nismo ni po čemu bili VIP. Smem da vam kažem da je ovo jedan od najverovatnije najboljih serijala u istoriji Survivora ikada. Sam nedavno na promociji prve srpske televizije rekli su, kada su promovisali novu sezonu Survivora, da ste vi bili ratoborniji od običnih učesnika u prethodno dva serijala, da ste pokazali više snage i volje i da ste sa više žara prihvatali svaku. Mi smo imali jako mnogo žara, jako mnogo volje i bili smo izuzetno ratoborni, bili smo odlični survivori, zaista sam na svakog od svojih kolega i ljudi koji su tamo bili ponosni, svi su bili sjajni, apsolutno. Kako ste reagovali na natpis da ste vi pobednik Survivora? U stvari, vi ste bili pobednik Survivora 7 dana, sada je sledećih 7 dana izgleda rezervisano za Nikolu Rokovića. Super, odlično, novinari kad budu gledali, odnosno uopšte ljudi kad budu gledali Survivor, shvatit će koliko su natpisi novinara generalno vezano za Survivor uopšte potpune budalaštine, odnosno koliko nemate pojma šta se tamo dešavalo. Mi koji smo učestvovali bili smo iznenađeni, svaki dan su nas iznenađivali nečim, vama će tek biti zanimljivo za gledanje. Vaša ćerkica je bila na odmoru sa bakom i dekom kada ste svi vratili sa Filipina, pa kako je reagovala sad kad je videla mamu? Pa moja ćerka je bila u fazonu, mama, mami, je moja jedina majkice. I onda smo se ljubile, ljubile i onda me gledali i kaže, mama, što si tako smišala? Pa ne znam, mislim, to je stvarno susret za pamćenje. Ja sam toliko mi je nedostala i toliko sam je sanjala i toliko sam razmišljala o njoj i o Ivanu i o svim svojim prijateljima, o svojoj porodici, da kad se desio taj susret, to je bilo eksplozija, apsolutno. Sad, jedni od komentara, muških komentara na forumima internet su da pored svih honorara, nagrada, ukoliko ste pobedili, ukoliko niste, da je najviše profitirao vaš suprug Ivan, koji je posle nekoliko godina braka dobio novu suprugu, tačnije devojku. Dobio je devojku, da. Pa desilo nam se u par navrata da smo išli na neki restoran gde su bili to naši prijatelji i da meni se uopšte nisu javili. I kad smo izlazili, onda su bili poznali, boco, pa čoveče, mi se raspravljamo sve vreme za stolom, da li je moguće da je ovo, da je Ivan došao s drugom ribom ovde, ja njega poznajem, on to nikada u životu ne bi uradio. Tako da mi proživljavamo novo zabavljanje. Eto, kao da smo se tek upoznali, kao da se ponovo zabavljamo.